Pozdrav, ovo je poruka koju treba da čujete upravo sada iz nekog razloga. Znaćete da li se odnosi na vas. Hajde da vidimo. Moralnost. I ove dve. Leptir i ostriga. Veoma moćna poruka ovde. Pazite ovako. Moralnost. Kada je moralnost lažna moralnost? Kada se bazira na spoljašnjim pravilima, na nekoj nametnutoj disciplini, na onome što nameću društvena neka pravila, religije, i to je ono što neki ljudi po svaku cenu žele da poštuju, odnosno plaše se da ne prekrše ono što je prihvaćeno kao društveno prihvatljivo i moralno. Ovde imam utisak da vas nečija lažna moralnost sprečava da poletite, sprečava da se pokažete, sprečava vas da izađete iz svoje čaure. Krijete svoje blago u sebi kao školjka, krijete svoje bisere, ono što biste mogli da pružite svetu, jer se bojite kako će to ljudi da protumače, šta će drugi reći. Prava moralnost dolazi iznutra, iz nas samih, iz našeg dubokog osjećaja šta je ispravno, šta je dobro i za nas i za druge. Samo iskrena moralnost koja potiče iz nas samih je ono čime treba da se vodimo. U pitanju je period, trenutno neke promene pred vama. Ako ste naišli na ovo čitanje, u iskušenju ste da napravite promenu koja se nekome možda neće dopasti i neko ko je lažno moralan će vas osuditi zato što njemu ne odgovara da vi doživite tu transformaciju, da se vi promenite, jer toj osobi vi trebate kao neko ko je zatvoren u svoju ljušturu, a ne kao leptir koji slobodno leti. Neko možda sluti da je ta vaša čaura spremna da se iz nje izlegne leptir koji će poleteti slobodno i više neće moći niko da ga kontroliše. Tako da razmislite sada zašto se suzdržavate da pokažete neke svoje osobine ili neke svoje darove ili neke svoje talente ili da radite nešto što biste mogli. Da li se suzdržavate zbog straha od nečije osude? Da li se zatvarate u svoju ljušturu zato što se bojite da će vam neko suditi, da će vam lažni moralisti suditi? Hajde da vidimo još šta ima da se kaže. U fokusu je neka priča iz prošlosti ili u fokusu neko od rodbine, braće, sestara, neki rođak, neko s kim imate uspomene iz prošlosti. Da vidimo dalje. Možda vam ta osoba, možda vas ona sputava, a možda ne, možda je ona na neki drugi način uključena u tu priču. Rastrzani ste, ne znate šta biste izabrali, šta biste uradili, i to vas isprečava da manifestujete svoje želje, jer kada nemate jasan cilj, a energija vam je raspršena i ide na sve strane i ne može da se fokusira. Znači, potrebno je fokusirana, jasna želja i fokusirana akcija, a ne možete da imate fokusiranu akciju ako ne znate tačno šta želite i još uvek se dvoumite
Znači ovdje je bitno da vi razjasnite šta je to što vi zaista želite. I možda onda neće moći niko da vas poljulja u nameri da to ostvarite. I moguće da je ovdje vezano za neke od vas ovo što ne želite ili što vas je strah da započnete, vezano je za početak nekog posla ili neke akcije konkretne, nešto biste vi da radite i možda čak i da nešto proučavate ili da se nečim novim bavite. I za to se plašite kako će drugi da prihvate, da li će da vas osude. I to je jedna stvar koja vas sprečava da ostvarite svoje želje. Druga stvar je što vi ste malo nesigurni, znači krijete se, skromni ste, nesigurni ste, niste svesni šta sve možete, bukvalno. Previše gledate spoljašnju reakciju drugih ljudi, umjesto da se okrenete sebi. Nisu sve stvari onakve kakve izgledaju s polja. Nisu neki ljudi koji izgledaju kao najveći čistunci, puritanci, moralisti. Oni imaju nekada i najgore tajne i poroke. Znači, pa moraju da se dokazuju. Znači, nije sve onako kako izgleda. Neke stvari tek treba da otkrijete ili možda neke stvari nikada i nećete otkriti, ali tako je i bolje. Jer jednostavno ono što treba da znate će vam se otkriti u pravo vreme. Sledite svoju vatru i svoju strast. Ako se dvoumite šta da radite, ako vam se rasipa energija na više strana, oslušnite šta je ono što vas najviše pokreće, šta vas najjače inspiriše, šta vam daje krila, šta budi vatru u vama. I za to se odlučite uprkos tome šta će drugi reći. I da li neko drugi smatra da nije prikladno da vi to radite, da se time bavite, da tamo negde idete ili da šta god da je u pitanju. Vaša kreativnost je neiscrpna kada se uskladite s tom vašom vatrom i tim vašim željama i tom energijom. Vi svoju moć budite. Jer vi treba da utabate sopstveni put i da vi postavite pravila u svom životu. I da vi budete onaj ko će da sebi sudi, odnosno da prosuđuje šta je dobro, šta njegovo srce osjeća da je ispravno i šta je dobro za vas. Nemojte osjećati strah ili tugu ili nemojte da vas neko uslovljava da mislite da ćete nekoga povrediti ili da ćete izgubiti nekoga. Jer taj koga izgubite zato što sledite svoje snove nije vredan vaših suza. Oslobodite se. Znači ovdje mi je nekako poruka najglasnija i sa ovim leptirom i sa ovim konjem koji juri i sa školjkom koja je zatvorena u svoju ljušturu. Znači oslobodite se. Oslobodite se nekih spolja nametnutih pravila koje možda nekome imaju smisla, ali ako vama nemaju i ne služe ničemu, onda nemojte da dozvolite da ona vladaju vašim životom. Hajde da vidimo još jednu kartu. Šta izabrati? Evo, granice. Postavite lepo granice. Sve je jasno. Postoje neke stvari na koje drugi ne treba da imaju uticaj u vašem životu. Vi određujete gde su te vaše granice i gde počinjete vi i gde je vaša nadležnost, a završava se njihova.
I još jedna poruka, evo potpuno, znači unbound, što bi značilo da se oslobodite obrazaca i nekih možda čak pravila, nekih stega koje vas možda iz prošlih života opterećuju. U svakom slučaju, neka pravila nametnuta možda i generacijama ili neki obrasci koji se vama lično ponavljaju više puta i štete vam da ostvarite svoj potencijal. Dakle, u znaku definitivno oslobađanje. Pogledajte kako je to moćno prikazano na slici. I verujte svom unutrašnjem osjećaju. Ako vam neki osjećaj u stomaku govori da je nešto ispravno, to je to. Ako osjećate da nešto nije u redu, sledite svoj osjećaj. Dakle, imate ugrađen unutrašnji osjećaj za to šta je ispravno, šta nije. Ako radite nešto što je neispravno, nepravedno, što nije moralno, u skladu sa vašim stvarnim unutrašnjim sistemom vrednosti, osjetit ćete se loše. Ne možete se osjećati dobro i raditi nešto za što verujete da je pogrešno. Ali morate da razgraničite šta je ono što vi zaista smatrate da je pogrešno, a šta je ono što vam nameću možda neka spoljašnja pravila ili neki ljudi kojima jednostavno samo smeta da vi budete drugačiji ili da ih nadmašite u nečemu i zato pokušavaju da vas vrate na vaše mesto, da vas vrate u vašu ljušturu, ali vi to nećete dozvoliti. Postavite granice i poletite slobodno tamo gde vas duša vodi. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najbolje i vidimo se u nekom novom čitanju.